Nekad imam... Ne, pa hoću ti izađemo vrlo skoro odavde. Pa kad kaže doktor? Pa reći će doktor vrlo uskoro. Nadam se. Da li doktorka gleda live? Koja je doktorka? Ona šuntava. Što ne zna da li je došla ili pošla, što kaže... Ja sam vam rekla... Rekla... Tu je Marija. Evo, kažu ljudi da sam duša i da nema potrebe tu da budem. Zbog kocke. Zbog kocke, ljudi. Pričaj, nisi tela da... Sad ću da smršam. Evo, počela sam već da mršavim, vidite, struk. A kući se goriš. Ali imaš cigarete i ostalo, ne dozvoljavaju pušenje, a znate da sam ja strastveni pušač, mnogo je teško. Ko ide? Neka žena. Pa što me briga, imam pravo da radim šta hoću. Do 5 sati mogu da radim šta hoću, bravo ljudi, bravo ljudi. Još malo vrućina je, ali još malo će da popije sok, pa ćemo da dođemo. Mi ćemo da je dovedemo do... Da, mi ćemo da je dovedemo do vrata. Još malo.